Nastavljamo emisiju Beograd dobro jutro, 9 sati je i 11 minuta. Pričamo sada o društvu ljubitelja naučne fantastike Lazar Komarčić, naši gosti Žarko Milićević i Jovan Ristić. Dobro jutro, dobrodošli u gradski program. Jedan od povoda za gostovanje jeste vaše učešće na Belefu, ali pre nego što popričamo malo o tome, pričat ćemo o vašem radu. Hoćemo da kažemo nešto više, Žarko, o samom društvu. Koliko dugo radite? Društvo je osnovano 81. u Beogradu, znači sledeće godine slavimo 30 godina konstantnog rada. Da. Baš dosta. Jeste, čak i u evropskim okvirima. Naše aktivnosti su raznovrsne, osim toga što kao volimo da se sastavimo pa da pričamo o naučnoj fantastici, o filmovima, romanima, stripovima i tako dalje. Organizujemo već 30 godina tribine i predavanja po Beogradu. Svakog ponedeljka u Domu omladine od 19 časova. Imamo nekakvu priču sada o knjizi, o filmu, o stripu, o nekakvoj zanimljivoj pojavi. Program je trenutno na letnjem raspustu, da kažemo od septembra, krećemo ponovo sa tim. U okviru toga imamo i književnu radionicu za ljude koji žele da se bave pisanjem. Pravili smo razne manifestacije i konvencije ljubitelja fantastike ovih godina. Izdajemo ovaj časopis Emitor, koji je sad stigao do 470 i nekog broja. Mi ga sad upravo slikamo. Jeste, to su neki prošli brojevi. Gledaoci mogu da pozovu da dobiju. Puno aktivnosti, moram da kažem. Ima. A kada kažemo 30 godina, to imate i one stare članove i ove nove, svi ste zajedno, je li tako? Koji je vam najstariji član? Najstariji član je... Koliko dugo je u udruženju? Pa svih 30 godina, to su sa nama svi dalje ljudi koji su osnivači društva, znači Radmila Zjelković, Boban Knežević, ljudi koji su i pisci i izdavači i koji su pomogli zadnjih 30 godina da se žanr propagira i održi, dr. Zoran Živković koji je bio i prvi predsednik udruženja i tako dalje. Koliko ima, Jovane, ljubitelja naučne fantastike ovde? Kolika su interesovanja, recimo, kad su ta predavanja i takve stvari kad organizujete? Šta ga znam, zavisi od teme koju izabereš. Mislim, ima ih dosta, ali nisu svi aktivni, kao što je društvo Lazar Komarčić. Ima, mislim, na papiru ima mnogo članova, a koliko ima aktivnih, to se menja iz godine u godinu. Znači, to niko ne može da predvidi. Ali, nekako mislim da je pravilo. Ako napraviš zanimljivu tribinu i dovedeš, recimo, atraktivne goste ili napraviš atraktivan program, doći će ti ljudi. A ako se ne potrudiš, pa, nema šta mnogo da očekuješ. A koje su to sad najpoznatije imena, recimo, iz književnosti, iz sveta filma, kada govorimo o naučnoj fantastici, koje su nama interesantne? Naša, domaće? Sad, za književnost, to je malo više, što kažu, još možda više pitanje za Žarka, što se mene tiče. Ja sam više verziran za film, zato što vodim festival srpskog filma fantastike. Pa ja te pitam, znam da pišeš i ti. Pa pišem, kažem, ali ja sam ti čudna zverka. Dobro. Pišem, a izražavam se kroz film. Lepo, dobro. Ali, znači, generalno gledano, znači, što se filma tiče, znači, tu su ti, pored moj kolege Miroslava Lakobrije koji radi ovako horor SF komedije. Znači tu imaš Vladimira Mančića koji radi, koji recimo čiji film Rakete smo uvek vrlo rado prikazivali. Znači koji onako miksuje komediju sa naučnom fantastikom. To je zanimljivo. U domaćem miljevu. I tako onda imaš, dobro to više i nije naučna fantastika, ali imaš recimo potpuno drugu stranu, imaš Mladena Đorđevića čiji film Život i smrt porno bande sadrži delove koji su ovako u jednom trenutku samo za zadiš u naučno-fantastični deo sa posledicama na to bombardovanje i radijacijom. Jedino vidiš krave sa šest nogu i takvih stvari, što je naravno ubrzano. I tako, mislim... A šta je ovo što sad gledamo? Ovo sada, vidiš, to je jako lepa ilustracija onoga što Festival srpskog filma fantastike gura. Znači, tehnika je pojeftinila, a ljudi su postali, kako da ti kažem, znaju bolje da rade, tehnički su sposobni. Znači, sad možeš za relativno malo para da napraviš stvari o kojima sam pre 10-20 godina mogu samo da sanjaš. To je film iz 2004. godine. Taj film iz 2004. godine, znači, šta pokazuju? Tih minut i po imaš čoveka koji ti pokazuje na potpuno hollywoodski način kako vadi svetlosnu sablju, kako se mače pa odbija one lasere. Znači, to je onako fun film, ali pokazuje šta se može uraditi sa malo znanja, sa jeftinom tehnikom i poznavanjem specijalnih efekata. Znači, sad tom istom čoveku
ja bi gurnuo ga da radi ozbiljne stvari, da radi ozbiljne filmove. Znači, ti talenti leže tu negde, samo ih treba pokupiti. Znači, takve stvari su se radile već 2004. godine, sad je 2010. Da. Žarko, kada govorimo o Evropi, a kažemo da ste po stažu negde ispred Evrope, je li ima nekih kontakata sa udruženjima van granice zemlje? Pa ima. Mi smo 2004. uspeli da odemo na Eurocon, to je Evropska konvencija fanova ljubitelja naučne fantastike, pošto je bila blizu u Bugarskoj u Plovdivu. I tom prilikom je naš časopis uspeo da osvoji nagradu za najbolji evropski fanzin. I naš časopis Znak Sagite urednika Bobana Knježevića vrlo lepo zapaženo prošao. Nedavno smo se upoznali sa jednim danskim piscem naučne fantastike koji je bio na proputovanju ovde. Pa je svratio do vas. Pa je svratio do nas i družimo se i ostvarili smo neke zanimljive kontakte, što kažem, mislim da će biti nešto od toga u budućnosti. A gde mogu da se nađu časopisi? Oni koji možda ne znaju? Časopisi se mogu naći u društvu, znači ponedeljkom u Domu omladine. Trenutno smo ponedeljkom uveče negde uskadarili, pa kao ako naćete gome ljudi koji sedi dere se, sad to nije indikativno za bilo šta, ali kao možda smo mi. Dobro. U knjižarama Beopolis i Tardis, po forumu Martan ima i Znak Sagite, na našem sajtu lazarkomarčić.org možete, što kaže, već naći kako... Dobro, ima žena. Video sam na vašem sajtu da ima i žena koje su uključene u vaš rad. Pa ima dosta. Žene su, što kaže, ajde da kažem, malo retke zverke u ovoj priči, ali ovih koje ima, one su stvarno srcem tu i pomažu dosta, što je oko organizacije, oko pisanja, što kaže, imamo nekoliko žena koje uspešno pišu, više sad nego pre, to mi je jako drago. Dobro. Mi pokušavamo da guramo sve što ima kvaliteta da se pojavi i toga ima sad sve više. Da, to je ono čemu i ovom priču. Važan je kvalitet i tako se i privlači pažnja. Evo, Jovane, za kraj da kažemo nešto više o Belefu. 5. avgust je datum kada ćete vi nastupiti. Znači, Festival srpskog filma fantastike će da nastupi sa svojim programom, znači gostovaće na Belefu 5. avgusta na zatvaranju. Znači, to će biti od 22 sata. Znači, prvo ćemo da pričamo par minuta, a onda ćemo na onom lepom poljančetu, znači na otvorenom iza Prirodnjačkog muzeja na Kalemegdanu, puštati jedno 3 sata filmova. Za početak, znači, pustit ćemo film Prokletstvo ikone Svetog Teodora, to je Nebojša Nenadića, to je najbolja srpska komedija koju niste mogli da vidite na TV u bioskopima. Znači, to je isto jedan od primera šta se može uraditi sa... sa malim budžetom, ali sa velikim filmofilskim znanjem. I nešto promišljanja. Promišljanja, ali mislim, taj čovek je taj film, to je srednjemetražni film, snimio pre nego što je upisao FDU. Znači, pre što je snimio FDU, je snimio onaj film Čudovište iz Tamiša. A onda je snimio, kad je na FDU, snimio je prvi srpski film sa svemirskim brodovima i Srbima u svemiru koji se zove Zvezda 3, koji zaista izgleda kao da je, znači, kao da je došao sa zapada, znači nema šale. Da. Znači, on je još jedan od autora koji baš radi naučnu fantastiku i to radi jako dobro. Znači, 5. avgust, Kalemegde, nešto što ne možemo da vidimo na drugom mestu, samo tu. Pa dobro, uglavnom je to, da budemo iskreni, to je iskreni reprizni program dok čekamo na 5. izdanje, tučemo se malo sa budžetom, ali bit će toga na jesen. Dobro, rekli smo ponedeljak Dom omladine za sve one koji su zainteresovani. Da, od septembra. Od septembra, ponedeljkom u 7 sati uveče. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. Vidimo se na Belefu, a vi ostanite uz nas, sledi prognoza za 3 dana.